Meni je drago da smo mi kao Pirot na drugoj konferenciji Mišelinovih gradova. Ovde je prisutno preko 20 gradonačelnika iz 4 kontinenta su prisutna, dakle Evropa, Azija, Severna i Latinska Amerika. I možemo da upoznamo i ljude, da obnovimo poznanstvo od pre 2 godine i da razmenimo iskustvo. Dakle, može dosta toga da se nauči kako se vodi računa o planiranju grada, o modernom urbanizmu, o socijalnoj održivosti, o održivosti gradova uopšte, o cirkularnoj ekonomiji, dakle, vrlo interesantne teme. I nadam se da ćemo i kasnije na radionicama razmeniti još bliže iskustva i čak ostvariti možda i bližu saradnju sa nekim od gradova. Sa druge strane, veoma je bitno čuti šta fabrike Mišelinove znače za te gradove. Znamo šta znači za Pirot, ali je interesantno čuti šta znači za gradove veće veličine. Želim takođe da pohvalim i grad Viktorija Gasteljsko koji je odlično organizovao ovaj sastanak.